Dobrodošli u olimpijski podcast. Samo tri godine posle igara u Tokiju čekaju nas olimpijske igre u Parizu, samim tim i razgovori o onome što ćemo gledati, što nas čeka i što nas izuzetno zanima. A da bismo krenuli redom, krenut ćemo od glave kuće. Čovjek koji nam ne može doneti medalju iz Pariza, ali od koga nekako imam utisak, svi očekuju da odgovara za sve potencijalne medalje i za, nadam se, više od 100 sportista. Gospodin Božidar Maljković, predsednik Olimpijskog komiteta Srbije, dobrodošli, ako može se kaže, ipak je ovo vaša kuća, hvala. I hajde da vas prvo pitam, koliko su nam daleko olimpijske igre? Je li to stvarno tih par meseci pa do tada ima IHH ili su sutra? Po meni sutra su. To što je korona poremetila održavanje olimpijskih igara, to ništa ne znači, jer narod jednostavno traži dobar rezultat. Ne samo kod nas, nego u svim zemljama sveta. Mi se spremamo kao da sutra. Naš komitet, ja sam rekao i na početku, kad sam došao, svetla se ne gase. Imamo svaki dan sastanke sa sportskim savezima, sa pojedincima, i gledamo da učinimo sve da bi oni imali najbolje optimalne uslove za postizanje vrhunskih rezultata. Ostajemo optimisti, pričali smo i pre i odavno već i kada su kasnile norme i kada su te brojke bile mnogo manje nego što bi obično bile godinu dana pred olimpijske igre. Je li nam trocifren broj učesnika definitivno plan? Pa blizu je. Nismo imali neki plan, da budem pošten. Ja sam govorio, ako bude 80 i nešto, bit ću zadovoljan. Međutim, sad kako se stvari razvijaju, sportisti su me demantovali u pozitivnom smislu, i ako muška odbojka prođe, a ima šanse, jel da pretekne Holandiju i Kubu, imat ćemo oko 120 takmičara. Što je jako dobro, s jedne strane. S druge strane, ekspedicija možda bude i manja daleko, a da osvoji više medalja. Tako sport. Da je to sport. Sport. I ono što je, čini mi se, jedan aspekt koji nedovoljno pominjemo, a vrlo je važan. Živimo u vreme u kojem se prvo sportovi rasplinjavaju, olimpijskih sportova ima i dalje koliko ih je bilo, ali raznih drugih zabava sa strane mnogo više nego ikada i mnogo manje, čini mi se, vrednost sporta generacije koje dolaze razumeju. Nekako uspevamo da plivamo, nekako, čini mi se, ovaj prostor ostaje sportski, ostaje posvećen nečemu što je kroz decenije i radost i zdravlje i za pojedince i za naciju. U čemu je tajna, u stvari? Kako se to dešava? Kako odolevamo fenomenu, pa da tako kažem, rasplinjavanja svih vrednosti? Pa dobro, Srbija je mala zemlja, ali velika u sportu. Vi samo, ako se setite, mi smo imali dve godine MVP igrača u Euroligi, Vasilija Micića. Ajde da krenemo od njega. Pa smo imali najboljeg igrača u NBA ligi, što je prosto neverovatno. Čovek ruši sve rekorde, bit će tu uz rame Bryantu, koga ja mislim već preteko, i Michael Jordan. Imamo Ivanu Španović, koja ponavlja dobre rezultate. Imamo ženu, jedinu u Srbiji, koja je dva puta uzela zlatnu medalju u liku naše, moje potpredsjednice Milice Mandić. Imamo Novaka Đokovića. Dalje komentar ne treba. Za to vreme dok mi radimo, ima jedna grupa, čije je to normalno posao, u Olimpijskom komitetu da gleda komercijalnu stranu. Tako da je to to. Jedva smo se izborili da igre budu u Evropi. Zato što je Samsung, Toyota, moćne firme uvek davale novac da to bude u Aziji. Nisu bila davno, jel? pa da. Tako da je to istina. Ja znam kad sam došao u Olimpijski komitet, pre 7 godina Toyota je davala 950 miliona eura. Šta mislite, kolika je to cifra sada? Posle 7 godina. Naravno, nisu smanjivali, nego povećavali taj deo. Tako da to oko novca, ja se baš ni u mojoj kući ne mešam mnogo, ali razumem
da je to ogroman novac. Vi imate danas priliku da jednoga Ronalda prati 7 miliona pratilaca. Ili Mesija, ili bilo kog velikog sportistu, atletičara, borca, boksera i tako dalje. Dakle, nama je stalo da naši sportisti budu fair i pošteni i da brane ono što je naš osnivač, general Đukić u Moskvi, hotelu, rekao, da budemo fair i pošteni, da budemo vitezovi u sportu. To je Srbija do sada uspevala. Vidjet ćemo kasnije. Šta uspevala, će... uspeva i uspela je nešto što je u stvari trenutno vama najveće opterećenje. Kada se pogledaju olimpijske igre od Srbije i Crne Gore, pa onda Srbije kao Srbije, 8, 12, 16, 21 ili kako već, kontinuitet rasta broja medalja, i to vrlo linearan, odnosno čak i eksponencijalan u nekom trenutku, koliko je to opterećenje? Koliko je, ja znam da ste vi ceo život u sportu sebi zadavali sledeći cilj onoga dana kada ostvarite prethodni, ali koliko je realno to što mi negde krajnje sebično želimo, dajte još. Koliko je, kako se uopšte priča o granicama tu? To je sasvim prirodno i sasvim realno i onaj ko ne može to da podnese seriozno, da se bavi sportom i da bude veći motiv za onaj rezultat koji je poslednji postigao, nažalost ne može da se bavi ovim sportom. I kad osvojite, evo recimo, kad ste prvak Evrope, vi dobijete neku slobodu iz kusturicinih filmova, kao da letite, da poletite negde, ali kad sletite, a morate da sletite, onda vidite i želite da postignete još više. Vi imate pečat na vaše ubeđenja, na vašu filozofiju sporta, na vašu tehnologiju, način na koji vi to radite, po nečemu ste jedinstveni i to daje rezultat, znači avangardni, ali gledate sledeće takmičenje, daj da uzmem i sledeće, da uđem u istoriju. To je bio moj lično motiv uvek. I smatram da ima ljudi, ima sportista jako, jako dobrih, ali ne mogu da podnesu tu komponentu našeg života. I propadaju. Gube se sa scene. Pa negde i prirodno. Mislim, u prirodi čoveka je da kada zadovolji neku potrebu, ima manje motiva da nastavi dalje. Zbog ja, da jesu moj motiv permanentni da. Je bio strah od poraza. On mi je davao pogonsko gorivo. Ništa drugo. Naravno, da pobediš, da uđeš u istoriju, najveći poraz je biti drugi za mene. I tako sam to prihvatio još od mog Šest Kaplara i Ušća do dana današnjeg. To prenosim i na sportiste koliko mogu. Mi, da se pohvalimo, smo jedina reprezentacija u Tokiju. Selekcija koja je imala 50-50 odnos žena i muškaraca. Što je jako dobra stvar. Ove godine bar ove devojke mi kažu da će biti brojnije. Kažu, ne znam ja šta će biti na kraju. Dobro, odbojkašice sa vaterpolistima izjednačile, košarkašice i košarkaši za sada se... Što je meni posebno drago, jer ja znam, kad je moja ćerka prihvatala da bude selektor, pitala me šta da radi. Obično me ne pita, ali taj dan me pitala. A moguće da je ipak bilo i suviše specifično pitanje. Ako logika stvari govori, ako majke su godinama, decenijama rađale vrhunske muškarce, košarkaše, što ne bi ćerke i devojke bile tako? Aj mi reci jedan razlog. Prema tome, sportu ima logike, ponekad i nema, ali obično ima logike. Ajde, malo ćemo kroz sportove koje nas čekaju u Parizu. Nadamo se da će ih biti više nego što ih je trenutno, ali za neke znamo. Prvo znamo da osim domaćina i nikog više, zajedno barabar sa Amerikancima, imat ćemo žensku košarkašku, mušku košarkašku i basket 3x3. Da li to znači, a znam da će vama ta teza da se dopadne, da smo zemlja košarke bez ikakve sumnje. Kako doživljavate to? To vam je negde
ne sumnjam u vašu posvećenost svim sportovima, ali je negde najličnije verovatno to kako funkcioniše košarka. Kako vam se čini taj podatak da niko drugi ne može da kaže mi imamo tri ekipe, mogu Francuzi jer domaćini imaju pravo na sve? Dobro, nije samo to merilo. Nije merilo sporta Novak Đoković, pomenuti Micić, Jokić, Španovićka, Milica Mandić. Mi treba da kažemo i da budemo pošteni prema sebi. Jer ako hoćete jedan alkoholičar da sebi, da se leči, on mora da stane pred ogledalo i da kaže ja sam kreten, alkoholičar, hoću da se izleči. Mi imamo danas stanje u mladini koje nije dobro. Mi imamo 68% korpusa naše dece, ima kifozu, rane tabane, vratne prošljenove, vratnu kičmu takozvanu, koja nije redu. Samo 12% se bavi u mladine nekim sportom i samo 4% pod nadzorom trenera. Ja sam to predsjedniku Vučiću rekao kad smo otvarali ove stadione u Loznici i Zaječaru. On je to prihvatio, zna tačno cifre, njegova glava je matematika, matematička jako. I morat ćemo na jednom makroplanu, republičkom planu, da to ispravljamo. Da smo zemlja košarke, jesmo zajedno sa Litvanijom. I Litvanci su isto čudo napravili, otvorili škole, Sabonis, Marčuljonis i drugi poznati igrači, novac uložili u internate, u škole, u svakom dvorištu je koš. U tome se ceni. Da uđemo u dvorište i ako nađemo prazno, ne valja. Ja sam skoro učio moju unuku da vozi trotinet, pa sam došao u 6 kaplara, gde bi od ranog jutra trojke bile spremne da se vodi rat ceo dan. Da. Nema nikoga. Na tome moramo malo da uđemo seriozne u to. Vrlo lako donosimo. A Koševa ima, čak mislim da je taj teren obnovljen. Koševa ima. Čak mislim da je taj teren i u dobrom stanju. Da nije... Jeste, nije loše. Ima malo krtičnjaka. Dobro, dešava. Što je normalno, krtica je... Ipak, naš sustanar. Činjenica i jedna od stvari, eto, kad već pričamo o tome, je, ja gledam po mene u kraju, na primer, isto jedno ozbiljno uporište, kao i svi novobeogradski blokovi, matora ekipa igra. Moji vršnjaci igraju, što nije neka sreća. S druge strane, mislim da je i tu rezultat krupan faktor. Mislim da je ta Jokićeva titula sa Denverom, pre svega finale svetskog prvenstva košarkaša u Manili, način da se deca dovuku. Kada vidiš da su ovi slavni, to je razlog više da pokušaš i ti. Evo vam jedan primer. Tony Parker prelazi egzaktan primer. Kod Francuza je sve egzaktno. Nema puno spekulacija. Odlazi kod našeg Grega Popovića, jel? Te godine broj licenciranih igrača u Košarkaškom savezu Federaciji Francuskoj raste za 70.000 dečaka i devojčica. Time sam sve rekao. Naravno da svi hoće da se identifikuju sa Jokićem, da budu drugi Jokić ili nešto slabiji, ili on genije. Jer to, ja kažem, veliki igrač ima neku pomoć od Boga. A ako kaže Tesla da Bog postoji, što ne bi ja verovao u to? Pogotovo što smo... Po zemljačkoj liniji, da, to sam teo da uspite. Ja mislim da između Otočca i Smiljana je 18 km, tako nešto. Tako da, kažem, to je to, nema druge. Ali moramo biti realni i priznati stvari gde nismo dobri. Nas u košarci posle rata, bar sam ja proveo vreme ko niko drugi, sa profesorom Nikolićem i sa Žerovicom. I radio sa njima i živeo sa njima. Nas su prvo učili Bugari, pa smo onda učili košarku od Francuza. Misije Li ili tako neki čovek, dobri čovek, je bio prvi selektor. Od njega smo učili. Da bi sad svi oni učili od nas. To je normalna stvar, košarka je živa materija. Evo sad dok mi pričamo, ljudi rade inovacije, ne samo u napretku igre, mnogi greš, ne samo u kontranapadu, u kvalitetu igre, u setu, ofensu i to.
rade kako da sportiste rekuperiraju, da im vrate snagu što pre. E, to je bitno na olimpijskim igrama. Zdravstvena služba, koju imamo jako dobru, je u stanju da dobro pripremljene sportiste, oni koji su slabo pripremljeni, oni su bolesni, pa su bolesni. I ne mogu nikad na zelenu granu i uvijek su glavne svađalice u svojim ekipama. Ko se najviše svađa, čije ime je vezano za skandale? Samo oni koji su nispremni, jasno, fizički nespremni. Kada kažete oporavak, rekuperacija, jesu li čvršći ili manje čvrsti sportisti nego što su bili, recimo, u vašim trenerskim danima ili još ranije? Biološki su vjerovatno isti, ne bi trebalo da postoji. Šta su nam doneli? Hrana, način treninga, nauka, ili koristimo dovoljno? Jel mogu da izdrže više? Ja imam utisak često, znam da se slažete i pričali smo već o tome, da smo ih malo mi negde ugurali u to gladijatorstvo, da to koliko će da traju i da li će da budu zdravi nije toliko bitno ni sponzoru, nažalost negde više ni navijaču. Kakvi su, jel ista građa, isti ljudi, samo drugačije okolnosti ili su očvrsli od silnih pritisaka? Naravno, u velikim klubovima se vodi računa, rade grupe nutricionista, ja sam bio u Realu, u Barceloni, Unikahi, znam kako to funkcioniš. Međutim, mi uništavamo svoje igrače. Uništavamo ih time što igraju svaki treći dan utakmice, što lete, toliko mnogo promjena klime i tome slično. Ja bih volio da mi se da da jedna seriozna ekipa, kao što je u ligi ACB napravljeno, pa su videli da je preko 300 ljudi, oni kažu pasar por kirofono, znači bili na operacijom stolu. Ove godine, ako nije 1000, onda ja nisam ozbiljan čovjek. Pa pogledajte svake ekipe, evo gledajte Zvezdu i Partizan, gledajte sve ostale ekipe, pola ekipe sedi sa strane. Mora biti da je od velikog napora, neadekvatne ishrane, a pogotovo od velikog broja utakmica. Dobro, s tim što postoji još jedan hendikep i još jedan problem koji imamo čak i da su olimpijski sportovi i olimpijske igre u pitanju, a to je nekako jug Evrope, Latinska Amerika, mi spadamo u taj temperamentni deo koji zahteva od sportista da budu najbolji. Ne samo što im to želimo, ne samo što se tome nadamo, nego često im stvorimo i pritisak da moraju zbog nas. Ja ceo život tvrdim da ništa ne moraju, da moraju da se potrude, da se oznoje i da pokušaju, ali mi nekako volimo da im nametnemo to šta je nama važno i šta bi morali da ostvare. Kako ih od toga zaštititi? Pa on hoće to da radi. Dino Rađa je posle svakog poraza gubio po 4-5 kila. Došla bi otac i mater i razgovarali sa mnom. Toni Kukoč uz veliki kompleks i fobiju aviona, jel, njemu su ruke potpuno mokre. Doće tu 28. ima promociju filma koji treba pogledati. Da, jako dobar film. Ja sam ga gledao i govorio u Sarajevu i tako dalje. Oni žele to. On se razboli, on ima dijareju, on ne može da jede danima. I najveći je problem da ga hvatamo i da ga vraćamo u život. Pa sam na kraju godine davo im one konjske injekcije. Oni su izvali sa kalcijumom i tako dalje. I naredio da se kupi muline da bi mogao, jer Kukoč neće da jede voće uopšte. Samo ako je u tečnom stanju. Da, i onda zatvori nos i tako ga jede i to preda mnom. Jer ako ode dole, prevarit će. Prema tome, to je lični odnos naših sportista, boraca. Ako vam je lepo, gladijatora. I izlažu se velikim naporima. Zovu mene sada, imam kontakte sa svima. Evo, pre neki dan sam s Perasom razgovarao, sa Tonijem ranije, sad sam ga vidio u Sarajevu, sa Adinom, sa Duškom, pogotovo sad kad je bio u Zvezdi. Oni mi svi kažu da ja to ne bi mogao da izdržim. Zbog mojih godina, ne zbog moje želje da ja to ne bi mogao da izdržim. Jer oni odlaze da igraju, niti trener ima
mogućnost da spremi dobro, ni ništa, nego ajde igrajte, ura. I tako se i povređuju i ogroman broj povreda imamo u ovoj godini. Kad bi to neko uradio ozbiljno, ja mislim da bi se svi uplašili, i ovi koji su unutra i mi koji smo van toga. Kad smo kod olimpijskih igara u Parizu, tu postoji, za razliku od većine ovih komercijalnih sportova i takmičenja, neki redosled poteza, neki ritam. U ovom slučaju malo nenormalniji, s obzirom da je olimpijski ciklus trajao kraće, i to znatno kraće, to je naoko razlika između 3-4 godine, nije velika, ogromna je. Kako nama stoje sportisti, šta vam kažu ljudi iz Saveza, šta vam kažu selektori, šta vam kažu treneri? Imamo vrlo stručnu trenersku komisiju u okviru olimpijskog komiteta, i na to ćemo se osvrnuti. Možda ne postoji olimpijski komitet sa tako vrhunskim sportistima u svom sastavu. Jesmo li dobri, jesmo li u ritmu, jel se stvari razvijaju kako su planirali? Sudeći po rezultatima, odlični. U međuvremenu su bila, kao što znate, mnoga takmičenja, pogotovo u borilačkim veštinama i svim ostalim. I imamo dobre rezultate. Imamo puno prvaka sveta, Evrope. To je neka indikacija da će na olimpijadi da bude sve okej. Moja želja je da uzmemo 10 medalja, ja bi bio zadovoljan, jer je to više od 9. Pa gdje skretan pomak? Pa nek bude i 14, nemam ništa protiv. Ja ću prvi da... Šta je onda za Los Angeles, ne može, onda će trebati 20, nije. Ja ću prvi da to proslavim. Prema tome, imamo i par hendikepa. Milica Mandić sad da počne da se sprema, isto verujem, uzet će medalju. Prekovićkin sport karate, iz ne znam koji razloga, je ukinut. Mislim, znam, dve grupe, pa se svađaju, antagonizam, pa Mo kaže dalje od nas, rešite to pa dođite. Ali takav jedan sport... Jedan od najmasovnijih na kraju krajeva na svijetu. A u Francuska je poznata po tome. Braća Vierzoni, ja sam primao tamo neke nagrade kao trener godine i bio s njima. I sad u Jeom, u Džudovu, on je inače prijatelj sa Ivanom Todorovom, velikim šampionom, i to. I Francuzi vole karate i ne mogu da prežale kad su čuli da ga neće biti. A Prekovićka je bila tako dobra. Da, dominantna. Absolutno. Ja sam uvek išao na sve njene mečeve i Milice Mandić. Kad gledate Milicu Mandić, onda imate utisak usled njene stravične tehničke i taktičke dominacije, da ona s druge strane neko dete koje se uči da bude taekwondo majstor. Da, Milica čudo bila. Ja nedavno sam nešto pričao i sa njenim trenerom i sa prijateljima kada pričam. To njeno zlato u Tokiju je objektivno kad pogledate. Njene protivnice u četvrtfinalu, polufinalu, možda čak i najmanje u finalu, su devojke koje su spektakularnog kvaliteta. Iako je teško prepoznati u čemu bi Milica bila bolja od njih, osim što je ceo paket pameti, taktike i lepša je sigurno, ali je nestvarno koliko je ona moć pokazala na tom turniru i na kraju krajeva žena koja ima dva olimpijska zlata. Ajde iskoristim priliku, iako to nisam imao nameru da sad govorim, mnogo radi u olimpijskom komitetu. Sve naše akcije na poziv mojih ljudi dolazi, ako treba da putuje, nije teško, ima i dete i tako dalje. Jako dobra žena i pouzdan prijatelj. Na sve akcije, na sve, a nema ih malo. Čudo je Milica, ali čudo je i taj olimpijski komitet. Kad pogledate, vi na dnevnom nivou komunicirate sa Đorđem Višackim, čovekom koji zna šta su olimpijske igre, veslao ih je, sa Sonjom koja zna šta je olimpijska medalja. Milica je tu. Žarko Zečević. Puno je tu sporta iskonskog okolo. Šta vam to donosi kao prednost? Šta vam, recimo, to daje, što vam ne bi dala tri vrhunska menadžera koji verovatno organizacijono sve mogu da urade što mogu i ovi? Pa nemamo mi ni loše menadžere. Evo, Dejan Kozlina je sad bio tu je Damir Steiner, ali ova ekipa, što su drugari, oni su super, nego da, prosto šta je prednost ovih ljudi koji sport na taj način poznaju? Poznajemo, razgovaramo sa trenerima, rešavamo njihove probleme svakodnevno.
Evo sad dok mi pričamo, tamo neko sedi, ima sastanak. Imamo mi tu i problema, ali ne bi sad o njima, imamo krupnih problema kada je naša zgrada u pitanju. Hoće neki da nas isele iz zgrade, zamislite. Olimpijski komitet na livadi. Ali dobro, to je problem za jednog drugog sagovornika koji to možda reši. Tu ja ne mogu baš da pomognem, osim da se složim pa, da bi bio skandal. Šta da reći? Jasno. A inače, cela ekipa, ne samo Višacki, Zečević, imamo Mariju Desivojević, koja je triatlonka. Da je olimpika, da, da. Triatlonka, predsjednik Triatlon Saveza, pritom jedna lepa, normalna žena. Nema na njoj ništa što bi govorilo da je neki vrhunski sportista. I naravno Mica, koja je uvek spremna da dođe i da ostavi dete po cenu da dođe. Sjajno. Da dođe kod nas. I tu je negde oko 25-26 ljudi koji govore jezike. Tomas Bach je pohvalio našu prezentaciju kad smo bili kod njega u Lozani. Rekao je da niko nema takvu prezentaciju kao što su moji dečaci i devojke govorili. I još jedna stvar koja je vrlo bitna i koju ističem, to je da 78% novčanih sredstava koje se slivaju u Olimpijski komitet idu sportistima. Samo oni 12% ne ide, ide u druge potrebe. A znate kakav je odnos u ovim visoko razvijenim zemljama? 27%. Skoro obrnut, jel? Da, skoro obrnut. 27%. Engleska, Francuska, Nemačka i tako da. Čime se ponosi? Možda bismo bili, ali vi da smo bogatiji, to sad. Ne može čovjek da zna. Ne bi smetalo. Šta pitaju? Siguran sam da dođu i kada imaju probleme, i kada je potrebna logistika, i kada je potrebna podrška oko organizacije. Šta vas od struke pitaju? Kako to izgleda zaista kada vi kao predsednik Olimpijskog komiteta, da, ali pre svega prepoznati kao vrhunski trener, razgovarate s trenerom sporta koji je drugačiji, dalek. Drugačiji i dalek. Šta je univerzalno? Evo je sad smo bili kod Majdova u istočnom Sarajevu. Bilo je 40 godina zimske olimpijade. Bili smo tamo. Čovek je čudo. Kuću je srušio pa proširio da bi Nemanja... Salu napravio. Da. Da bi Nemanja napravio salu i Ljubiša i Stefan, sin, jel? I onda vidiš da čovjek ima gde da se sprema. Ima garnituru tegova, nema je u Beogradu. Tako da neki su samo inicijativno krenuli u neku gradnju, u poboljšanju uslova, ima i oni koje treba gurnuti malo. Malo pomoći, malo nekad iskritikovati što je neefikasan, što je lenj, inertan i tako dalje. Kao i u svakoj organizaciji, svakoj državi. Državna uprava je takva. Pa svijet je takav. Da. Svijet je takav od različitih se sastoji. Ali, kažem, ja sam zadovoljan sa ovim ljudima. Jedino ne bi dobro da nam našu kuću neko uzme. Dobro, znači da se brani kuća. To je važna stavka. Branit ćemo je kao niko do sad. Nema dileme koja je šta vam je kuća i šta doživljavate kao kuću, ali postoji ta, ajde da kažemo, rezervni položaj, druga kuća, to je upravo grad u kome su olimpijske igre ove godine. Na koji način to doživljavate? Koliko vam je drago što su olimpijske igre u Francuskoj, Parizu? Da li vam možda zbog nečega to stvari čini komplikovanijim ili samo lepše? Da. Pa ja sam, kad sam trenirao PSG, išao tom stazom. I vrlo često bi izgubio koncentraciju jer sam blenuo tamo u lepotu Notre Dame i Mosta Aleksandara III i Eiffela i Louvre i tako dalje. To je staza fantastična koja je dugačka 3 km, koja ide od gar stanice Saint-Lazare, pored Louvre, Notre Dame, Ile Saint-Louis, ostrva gde su stanovi najskuplji u Parizu, pa ide pored Mosta Aleksandra III, da ne nabrajamo sve, ide do Eiffelove kule. Bezbednostna situacija je teška, 30.000 policajaca će biti svaki dan, daj Bože da se ništa nikome ne desi,
jer ti sportisti, ti ljudi nemaju nikakve veze, ama baš nikakve veze sa politikom njihovih predsjednika država. Tako da Francuska ozbiljna država, s njima nema diskusije, policija je jako stroga. Nisu socijalni tipovi, pogotovo kad vidite trogao i crna uniforma i da piše CRS, bešte od njih. Samo poštovanje, bez ikakvog razgovora, jel? Nema, samo novac, kazne. Koliko će biti različite olimpijske igre, ja se recimo jako radujem, iskreno se nadam, naravno to što kažete, da će bezbednost biti na visokom nivou. Na prethodnim olimpijskim igrama najviše je nedostajao onaj šareni duh zbog toga što su bile u COVID okolnostima sa previše nekih zabrana i ograničenja. Kako se za to spremaju sportisti? Kako im to predstaviti? Posebno što sada, zahvaljujući toj činjenici, jako ih je malo iz Rija ostalo. Većina ih prvi put odlazi na jedan, u najlepšem smislu te reči, epohalan vašar. Pa znate šta, između sebe se pomažu. Novak Đoković je imao u Tokiju hotel. Uzeli smo mu hotel sa njegovom hranom, onom specijalnom, od koje bi ja treći dan uginuo, verovatno. Trčali ne biste sigurno. 100%. Mi ne bi bilo dobro, ali svaka njemu čast. On to gura dobro, pogotovo napore podnosi sve bolje i bolje. Iako jedan moj prijatelj Pilić kaže da još 4 godine možda igra na ovom nivou, ja Nikoli verujem. E, to sam teo da kažem. On je više vremena proveo u selu nego u tom hotelu koji smo mi uzeli za njega. Govoreći, mnogi su ga pitali, razgovarajući sa ljudima. Mene je Pep Guardiola dolazio na moje treninge da me pita da li možemo doručkujemo. Bila je neka signora Julija gore u Barceloni na Nou Campu, da mi kaže: Boža, šta da radim, igram prvi put finale. Živ nisam od straha. Pa sam ja govorio neke stvari. Iznenadio me prijatno trener Ilić iz Vesproma, naš igrač, koji me zvao prošle godine, koji me zvao da me pita ide na Final Four, šta da mu kažem, iako nismo isti sportovi. Pa sam mu ja rekao neki način pripreme i tako dalje. Tako da se to znanje prenosi sa starijih na mlađe, i onda i mlađi rašire krila i pluća i budu bolji. I drugo, tu su i treneri koji znaju da ih oslobode, relaksiraju, da bi bili spremni da postignu rezultate. Ja lično, znajući za kvalitet olimpijskih igara i kako je to teško, ja bih 4. mesto premirao. I već danima to govorimo, nikako da napišem pismo Tomasu Bachu. I za mene, ne zato što sam ja trener, najveći nonsens i najveća sramota je što treneri nemaju medalje. Kad je moj prijatelj i kapiten Ivica Dukan pitao Jordana šta je najvažnije u košarci, on je rekao trener. I onda je obrazlagao, da ne širimo sad temu, zašto. Ako Jordan to kaže. Ako on to kaže, isto ko Tesla, za postojanje je Boga. Jel? Da, Jordanu se svakako ne oponira. To je kad je košarka u pitanju izvesno. Kada doživljavate i kada proživljavate ono što se dešava na terenu, ajde sad, dve specifične situacije su kada je košarka u pitanju, selektor ženske reprezentacije vam je ipak ćerka, bez obzira što vam je u ovom slučaju i saradnica i što radite, a ne mogu baš da kažem da vam je Kari Pešić kao sin, tu biologija ne dozvoljava. Kako doživljavate, pomenuli ste Momira Ilića, znam da drugi treneri mladi vole da vas pitaju i da vole da se raspitaju, kako preživljavate njihove drame, kako preživljavate njihove teške trenutke? Pretpostavljam da vas vrate 100 puta na ono što vam se nekada u karijeri desilo, da vam neke emocije zavrte još koji krug. Je li lakše ili teže kada ste teže posmatrač? Teže je, a što se tiče Karija i nastup naše reprezentacije u Filipinima, postoji argument. Dakle, Peđa Milinković, RTS, vrstan novinar, je uradio moju izjavu gde sam rekao da ćemo se
boriti za finale. Rekli ste meni u jutarnjem programu eto, da nismo slabiji nego što bismo bili da smo odlični kompletni. I vama, zato što imam neku moju logiku, neke moje rezone, da je taj nedolazak Jokića, koga ja obožavam, diže moral svima. Pa i pravi od Bogdana, lidera kakvog nismo imali. Tako je, hoću da pokažem da imam ime i prezime. I to je najveći argument i najveći motiv. Jel? Onda, drugo, imali smo malo, ajde da budemo pošteni, imali smo malo sreće u samom razvoju događaja. Da Litvanci tuku Amerikance, vi ako mirišete na šampanjac, ne možete dobiti nikoga. Prema tome, i tu smo imali najozbiljnijeg protivnika, ali smo ih pošteno dobili i naravno onda dolazi finale koje smo izgubili od ekipe koja potvrđuje ovo što govorim. Znači, jedan odličan, seriozan trener, nije bio ranije takav, naučio čovjek. Strpljivi Nemci. Igrao sam ja. Ali strpljivi Nemci, pustili ga da nauči. Strpljivi Nemci, veruju, pustili ga da radi, on napravio kostur tima, svakog poštuju, imaju lidera koji je dao 30 i nešto poena. U finalu kad neko da 30 i nešto, teško se dobija. I jedan detalj koji narod ne zna, a to je naš doktor Gaga Radovanović je doneo pismo od Boriše Simanića i pročitao ga u slačionici pred svim igračima. Tako da je to još jedan dodatni motiv, onaj koji pravi razliku. Jer je pismo odlično i pozdrav drugovima i tako dalje. Baš emotiv je bilo. Gaga kao pametan čovjek se setio toga i to uradio. Drugi ne bi. Čudo Gaga Radovanović. Košarku smo, ajde da tako kažem, pretresli. Ja iskreno verujem, sad naravno imam pravo kao kibicer i navijač da verujem da u basketu 3x3 imamo medalju i iskreno se nadam da imamo polufinala u obe konkurencije ubao i košarci 5x5. Odbojkašice mi deluju kao jedna vrlo zdrava sila koja kontinuirano održava rezultat. Vaterpolisti možda nisu blistali posljednjih mjesec, dva, ali potpisati vaterpolo reprezentaciju Srbije bilo bi krajnje neozbiljno. Ja imam neke dobre vibracije kad su oni u pitanju. Jel da? Zato što niko ne veruje u njih. Oni su dobar tim. Dobar tim. I samo malo jača kohezija da liče na bratstvo. Uzet će medalju. Ja verujem, ja sam od retkih. Tako, nisu nikada išli kao outsider, ja ne mogu se setiti stvari. Javilo bi se. Dobro, prihvatam potpuno. Promenili su jednog sjajnog Dekija Savića, došao je ovaj čovjek koji kaže da je odličan trener. I veliki radnik svakako. Da, ajde da vidimo da li su naši igrači spremni da budu onako dobra ekipa i celina. Što da ne? Posle najdrastičnije smene generacije koju sport pamti, ja mislim da je to prosto neverovatno je da se više od pola onakve ekipe oprosti u istom trenutku. Da li će Novak da ide sa opterećenjem ili postoji način da mu se kaže da je dovoljno veliki da igra mirno olimpijski turnir? Da... On će mirno da igra olimpijski turnir jer je toliko zreo i toliko iskusan, toliko mečeva ima u nogama i u glavi i na svojoj duši i tako dalje. Međutim, nije lako. Tenis je jako težak sport. Tokiju je igrao dubl, gde sam ja gledao meč njegov, da je to neizdrživo sunce. To ste gledali vlažnost. Neizdrživi uslovi. Jadan čovjek. I posle toga je morao da igra dubl. Ja mislim da on sprema da ostvari jedino što nije ostvario. I hoću da verujem da će to i da uradi, iako u sportu ništa nije sigurno. Naravno da onda one 4 godine što mu Pilić daje odigra mirno posle bez ikakvog velikog opterećenja. Nikola je jako uticao na njegovu karijeru i Nikola je jedan ozbiljan čovjek koji ne troši svoje reči bez veze. A inače, sad sam bio tamo,
jer se lepo osjećam na Firulama, odatle su i Franulović, i Ivanišević, i Nikola, i Ančić, i ovaj mali sa što se javio. Svi su sa tog terena, gde je meni bila druga kuća. Gripe i dole, jer ako odem u grad, u geto, ne mogu od navijača da... Nema slobode nikakve, a? Da, i sad je ostalo isto tako u Splitu, kad sam ja u pitanju. Dobro, pa nije baš tako teško objasniti. Ima nečega što je razlog. Ivana Španović, još jedno veliko ime koje negde ide da zaokruži briljantnu karijeru u Parizu. S druge strane, dve možda najinteresantnije situacije u atletici. Dve buduće, ubeđen sam, velike zvezde, i Topić i Vilagoš, i jedna odavno dokazana. I jedan dobar savez. Kako vam se čini to sa atletikom? I... Savez je izvanredan. Vesa i Branković to jako dobro rade. Paženi su i ti sportisti. Mala Topićka, kad moje znanje je polulaičko u tome, ali kad skoči vidim jednu rezervu, da može više. Ima još. Da, ima još. U drugih ne vidim. Tata i mama se razumeju, u dobrim je rukama, hoću da verujem da može do medalje. A mala Vilagoš imala povredu lakta i baš smo planirali sledeće nedelje da idemo u Mali Iđoš, već smo bili jedno tri puta, da vidimo s mamom koja i trenira šta nam je činiti, da li treba pomoć. Već smo napravili kuću za trening gde može da spava, da uči, jer to nije imala. To dete izraslo. Da nije tužno, bilo bi smešno. Iz dvorišta. Iz dvorišta je majka trener, igrala odlično i rukomet, i onda lokalni fudbaleri moraju da se sklone da bi ona bacila koplje, će ubiti nekoga. I, ali je mala, odlična. Odlična čovek, odlično dete. Vidjet ćemo, moramo da odemo tamo na lice mesta, to smo zacrtali sebi. Drugi ogroman olimpijski sport, nekako ja sam tek odlazeći na olimpijske igre shvatio da su atletika i plivanje toliko veliki i važni i negde jesu kičma olimpijskih igara. Štafeta nam je otišla, nećemo ni tu biti malobrojni, a važno je, čini mi se, da se na plivanju pojavimo. I važne su i štafete i ekipni sportovi zbog zastave, zbog imena Srbija. Naravno, znaju ljudi kada piše Novak Đoković odakle, ali nekako ovo ima dodatnu težinu. Šta od njih očekujete? Možemo tu da se nadamo nekom rekordu, nekom dobrom rezultatu? Objektivno je teško. Paklena, naravno. Objektivno je teško. Ima mnogo, mnogo dobrih plivača u svetu i onaj ko tu uzme medalju, daj Bože da je uzme, bit će pravi, pravi heroj. Kao što je heroina Ivana Španović. I svojim ponašanjem, gracioznošću, lepotom i skokovima. Sve je to važno. Apsolutno. Ovi ljudi koji pucaju, ali pucaju u dozvoljenim okvirima i u sportskom takmičenju, i od njih nekako skoro pa da zahtevamo da nam nešto donesu. Mikic i Zoran Arunović deluju vrlo zdravo, vrlo dobro u ovoj fazi. Se nadamo tu nečemu? Dugo vremena to traje, njihova dobra forma. Naravno da se nadam. Kod jednog i kod drugog. Pre Tokio Arunovićka je imala problem sa rukom, pa je to rešavao doktor Đurović, koji radi pola u Londonu, pola ovde, na veliko zadovoljstvo naše je to rešio. Tako da i sada ako postigne dobar rezultat, njemu pripada jedan dobar deo zasluge. A Mikec je stabilan tamo, iz Splićove ja zovem, jer dolazi iz Splita. I to i računam ozbiljno na njih. Predsednik im je sad pomogao kod podele sredstava, tako da sve imaju. Da, Mikic je jedan od možda i najozbiljniji i nasmejani čovjek koga sam ja u životu upoznao. Jeste. Imate utisak da je sve lako, jednostavno i da ne postoji nikakav pritisak. Borilački sportovi, pomenuli ste ih, imat ćemo predstavnike i u boksu, i u judovu, i u rvanju. Nema, nažalost, Jovane Preković, ali ima nade da se i tu neka medalja iskuje
Pa ima, zato što su ta dva sporta u dobrim rukama. Todorov je fantastičan organizator, inovator. Sad su dobili salu, njegova zasluga, uglavnom i Millennium grupe, imaju strašnog predsjednika Trajkovića, koji je jedan sposoban čovjek, oštar, tvrd, stanju je da možda i jači fizički od nekih takvičara, pa ga se boje, što nekad nije loš. I rvanje, to je kad, što se tiče rvanja, ne zaboraviti Necu Lalovića, koji je jedini... Svetska sila u tom sportu. Jedini Srbin koji je član izvršnog odbora MOKA. Ja ga teram da se kandiduje. Mislim da bi imao, po mojoj proceni, velike šanse da pobedi. Kad se Bah povuče, međutim, on neće nešto. Ima problem zdravstveni s tom rukom i misli da ne bi mogao, pošten čovjek. Da, ali, kažem, da se kandiduje, možda bi Srbija dobila i predsjednika MOKA. Tako da i rvanje sa Necom i sa Trajsom i judo sa ovim ljudima koji rade, imamo kontakt sa Kukoljem, sa Majdovim, ima tu još neki momaka. Pa i tri devojke, odlične, Nikolić, Perišić, Žabić. Perišić, kaže. Tako da se uvek na svakoj olimpijadi pojavi neko. Neko će i da znenati. I to računamo, da će neko da donese. Sad razmišljam, mislim da smo prošli tu negde blizu 10. Pokušam da setim još neke medalje sabraća, ovi koji gledaju i slušaju. Šta je još važno? Znači, važno je da odu zdravi, važno je da se vrate zdravi, važno je da, to stvarno ne sumnjam, nas predstavljaju na pravi način i da se ponašaju kao ambasadori, i to vrlo visoki ambasadori kada su olimpijske igre u pitanju. Šta još donesu olimpijci i odlazak na olimpijske igre jednoj zemlji, jednom narodu? Moj profesor, dragi, i onda ću vam odgovoriti na to pitanje, zato što je logičan sled, Aca Nikolić, kad drži seminar trenerski, onda samo na jedno pitanje nije teo da odgovara nikad. A ja sam ga uvijek postavljao i on u masi tamo sveta kaže, ovo je Božino, znao sam da. Ja sam mu naime tražio da nam govori o tempiranju forme, što je najteže pitanje na svetu. E, moramo na tom segmentu da radimo, da svaki od tih sportova dovede ljude u optimalno fizičko, taktičko stanje i da budu u vrhunskoj formi. E, onda se možemo nadati dobrom rezultatu. Da svi dođu na vreme, Ivana je došla dan kasnije, pa je plakala i ona i Goran tamo, a imala je 7 metara u nogama, ima i sad i više, 7.14, koliko je skočila. Znači, sve to zajedno, na nama je da brinem. Ako ne nikako telefonom, da pitamo, da dođu, da se družimo i da razmenjujemo iskustvo. Koliko što kontakte imate tamo, kada su oni u selu i kada se takmiče? Idemo mi. Ja ne idem svaki dan, ali Višacki i Zečević su išli svaki dan. Ja ne volim da idem, jer kako ona kaže, smaram ćerku. E, tamo dolaziš da me smaraš. Pa onda i ne gledam njene utakmice, već sam pratio Prekovićku i Milicu, a njih dvojicu pošaljem. Da vidiš šta radi dete. Da vidim šta radi dete. Pa jeste, mi smo to davno dogovorili. Srbija je umorna od tata hvali ćerku, ćerka hvali tata. Pa dobro, ovo je za hvalu. Umorni smo od toga i ne želim to. Pa ovo je za hvalu i sad razmišljam, jednu temu ste načeli, ali ću to da iskoristim kada Marina bude gošća podcasta. Ta masovnost žena telom je i posljedica, možda još rano, da konkretni rezultati njenog rada i njene misije posljednjih godina dođu do izražaja, ali čini mi se da Institut za ženski sport i cela njena bitka da su devojčice jednako važne i da im sport jednako pripada,
vrlo krupna stavka. Imaćete pola pola reprezentaciju, medalje smo imali pola pola. Evo, već je izbacila jednu klinku iz pokreta, koja je jako interesantna, ne znam kako se preziva, da li je Knežević ili nekako, ali video sam, je jako lepo igra. Marina drži i institut i taj pokret Marina Maljković, ima energiju, kažu na mene, jer ovaj, kad se šalimo i kad se odmaramo, isto to dobro radimo, da ne kažem gluvarimo, ali kad radimo, onda ga radimo. I mislim da je ona uzela taj metod, da gura jako dobro, tri puta otići na olimpijadu. Nestvarno. Nestvarno. Dobar. Nikada na kraju krajeva na nije. Rezultat. I taka smena generacija. Ma i bez lige i sa sportom koji je izgubio masovnost. Bez para. Tako, da. Bez svega. Moram da pohvalim kad je Marina u pitanju Sašu Danilovića, koji ima veće razumevanje prema devojkama nego prema muškarcima. To mogu slobodno da kažem. Fantastičan je Marinin saradnik. Što je važna stvar? Ako da ne. Što je važna stvar. Gospodine Bože, još jedno pitanje imam za kraj. Koliko se radujete Parizu i olimpijskim igrama? Hemingway reče da je Pariz jedan fet, praznik. Sve u Parizu je praznik. Jel? Od restorana, ulica, arhitekture i tako dalje. Radujem se da idem tamo, iako ja idem često, ja sam sad bio, jel, kažem, već 30 godina imamo stan u centru Pariza. I uvek se radujem da idem. Sad će biti to malo teško, zato što... Malo napornija radost. Malo napornija radost. Zvaće me telefoni neki i tako, da me pitaju ne za moje zdravlje, nego za zdravlje sportista. Što jeste dobro. Što je u redu. Spremni ste za to, jel? Spremam. Vište, ja želim da kada budemo razgovarali posle Pariza, budemo još nasmejaniji i da ovo zvuči kao da smo bili preskromni u prognozama i predviđanjima. Ja bi to voleo. Mislim da Srbija može 10 medalja da uzme i da oborimo rekord Tokija. Pa nek se dogovore ko će. Pa, posle ćemo da vidim. Hvala puno na vremenu. Molim, bilo mi zadovoljstvo. Vama hvala na pažnji. Dakle, prvi olimpijski podcast u ovom serijalu. Spremamo se za Pariz, bliži nam se, sada već odbrojavamo mesece.